Dobar dan i dobrodošli u još jedno specijalno izdanje emisije Spiral. Na ovom kanalu, kao što znate, uvek imamo neki povod da vam se obratimo. U ovom slučaju to je moj večerašnji gost. Gost koji je veoma interesantan. Ponudit će vam nešto što je vezano za njegovo dugogodišnje iskustvo, a što bi moglo da pomogne svima vama na način da vas nauči da vi sami to primenite na sebi. Pošto on nije čovjek koji za sebe ima nikakvu organizaciju, niti je poznat široj javnosti, imao je želju da se priključi našem timu i da prikaže javnosti ono što on radi. U to ime pozdravljam našeg večerašnjeg gosta, Mišu Mitića. Dobar dan, Gorane. Mišo, drago mi je da si došao. Reci, šta te je u stvari povuklo da nam se pridružiš? Ono što bih želeo da podelim sa gledaocima kanala Spiral, to je u stvari moje lično iskustvo. Ja sam od malena bolovao i imao zdravstvenih problema i naučio da koristim određene stvari pomažući sebi i pomažući drugim ljudima, i to želim da vam pokažem s namjerom da i vi to probate, naučite i donesete svoje zaključke o svom životu kroz svoju praksu. Dakle, to je nešto što, da sublimiram, je jednostavno shvatljivo i svako može maltene sam kada presluša vaše predavanje da primeni na sebi i da vidi rezultate. Upravo tako. Govorit ćemo dosta o ravnoteži, kako je ona povezana sa zdravljem, što je u stvari nešto što verujem da svakog interesuje, kako da nađe svoj lični mir, svoj smisao života i svoje zdravlje. Želeo bih da se predstavim jednim tekstom od mnogobrojnih koje sam objavio na internetu. Svi ti tekstovi počinju sa faktor. Suština najave toga faktor je neko razmišljanje koje nije standardno ili obično i koje predstavlja moju spoznaju u određenom momentu. Na kraju tekstova obično napišem moj mali trenutak inspiracije da bi skrenuo pažnju na to i poželim svima svako dobro u primjeni toga. Hvala, Mišo. Pa onda da čujemo i taj prilog gde će Miša Mitić predstaviti sebe. Faktor koga Bog voli ili život iza granice straha. Nekada davno, u mom detinjstvu sam bio jako bolestan, fizički, često bolovao od različitih bolesti, imao problem sa vidom, povećanim šećerom i alergijama. Emotivno nisam osjećao da sam voljen i da imam podršku za bilo šta od svoje okoline. Mentalno nisam znao šta da radim usred velike patnje koju sam osjećao i razmišljao sam o samoubistvu. Moj krik: Bože, zašto mi se ovo dešava? Mislio sam da je on toliko veliki da ga svi čuju, ali on je bio samo moj. Ne znam kako, jedan od mojih drugova, imali smo tad 14-15 godina, je izgovorio sledeću rečenicu: onog koga Bog voli, daje mu izazove. Kako? Ja sam u bolu koji je neizdržljiv. Pribrao sam se, počeo da razmišljam o toj rečenici koja je u toj situaciji u mojoj glavi bila različita od svega ostalog. I ostao živ. Sada imam 53 godine. Uvek krhkog zdravlja išao sam kroz život sa sličnim izazovima, nekada više, nekada manje opasnim, i učio o sebi. Naučio da vežbam, promenio režim ishrane, naučio suđok, proučavam mentalne tehnike i metode, radim svoja sopstvena istraživanja. Pomažem bolesnim ljudima u svojoj okolini besplatno već 11-12 godina. Reći ću vam kratko i jasno ovo. Sve u vama samima ima istu prirodu i podleže istim pravilima, i misli, i emocije, i fizičko stanje, i duh.
Deluju istovremeno svi nivoi, nisu razdvojeni. Svaka bolest ima svoj fizički izgled, svoju emociju i razmišljanje. Ceo vaš spoljni svet funkcioniše poput vašeg unutrašnjeg. Ako prepoznate da je jedino stanje ravnoteže, zdravlja, stanje vašeg dubokog unutrašnjeg mira, prema kome trebate beskompromisno ići, jedino koristan put, onda je to ono pravo. Onda imate rešenje. Uprkos velikom bolu koju osjećate, razumećete svoje stanje, učiti i naći rešenje sreće i zdravlja u svakom trenutku. To je posmatranje sebe bez očekivanja. Tako je, kako je. To je mirenje sa sopstvenom smrću. To je hod iza granice straha gde je i rešenje. Posle tolikih godina, pomažući drugim ljudima dobrovoljno, među kojima je bilo i umirućih, mogu reći sledeće. Živjeli smo zajedno. Plakali, smejali se, iskreno razgovarali. Svako od vas je bio moj lek i moje iskustvo koje bih preneo dalje. Hvala vam na mudrosti koja nigde možda nikada nije bila napisana ili izgovorena. Hvala vam. Znate ljudi, svako kretanje, hod, pokret ima svoj pravac, smer, intenzitet. Svaka vaša misao ima svoj pravac, smer, intenzitet. Svaka vaša emocija ima svoj pravac, smer, intenzitet. Svaka bolest ima svoj pravac, smer, intenzitet. Zbog iste prirode stvarnosti. Lek je istog pravca, istog intenziteta, odnosno doze i suprotnog smera. Ako razmišljate o ravnoteži, šta dobijate? Ravnotežu. Ako razmišljate o zdravlju, šta dobijate? Zdravlje. Ako razmišljate o bolesti, šta dobijate? Bolest. Zato idite iza granice straha, bez očekivanja i učite o sebi. Tamo je lek. I još nešto. Bolest uvek ima podlogu u onome što ne želite prihvatiti ili shvatiti. U laž u koju verujete. Zato je istina i iskrenost najbolji lek. Zato je razumevanje da usklađenost svog života sa svakim drugim životom donosi zdravlje i presudno je u izlečenju. Zato hvala najlepše svim bolesnima sa kojima sam proveo deo vremena svog života. Hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme da čujete šta imam da kažem. Svako dobro vam želim. Tako se Miša Mitić želeo da predstavi vama, a ja ću za kraj ove, da kažemo, emisije predstavljanja našeg gosta, kao uvod u njegova predavanja, odnosno izlaganje na Slobodnom univerzitetu, vas pozvati da pažljivo odslušate i da se javite bilo u komentarima, bilo putem maila i kažete nam da li to kada primenite zaista na vama funkcioniše. Ako funkcioniše, recite svoje utiske, ako ne funkcioniše, opet nam recite da to nešto ne radi, a onda ćemo mi da pozovemo Mišu Mitića i da ga izložimo kritici i da možemo da zapravo dozvolimo svim gledalcima da pitaju ono što im nije jasno i da, nadam se da se sa tim slažeš. Naravno. Ja ću preneti sve ono što znam kao lično iskustvo, a život je jedan proces istraživanja gde svi zajedno kroz igru možemo naći rešenje koje nas interesuje. Dakle, Mišo, želim ti sreću na prvom predavanju. Hvala najlepše i nadam se da će ovo biti na opštu korist i da ćemo stvoriti jedan bolji, prijatni svet za sve nas kroz igru istraživanja života. Svako dobro. Evo nas u drugom delu emisije i moj naredni gost je jedna vrlo specifična ličnost.
Naime, to je gospodin Draško Furundžić, koga znate sa Teatra Nove epohe kao našeg vokalnog umetnika, kao pevača, bas baritona i člana umetničkog ansambla Teatra Nove epohe, odnosno Odiseje. Međutim, daleko od toga da je on samo umetnik. On je i naučnik i to više oblasti. Jedno od njih kojom se i profesionalno bavi je veštačka inteligencija. Draško, dobrodošao. Dobro večer. Muzika je sama pronašla mene kao medij koji prosto reaguje i odgovara na njene impulse. Prosto muzika sama provocira ukoliko naiđe na pogodan medij, odnosno pogodnu ličnost, ona sama provocira sopstveno usavršavanje, odnosno sopstveno nastajanje. Šta je po tvom mišljenju najaktuelnija tema? Najaktuelnija tema danas i naročito u buduće vreme, uključujući dobar deo prošlog vremena, je tema problematika informacionog prostora. Šta bi to značilo? U sklopu vremensko-prostornog ambijenta u kom mi trenutno egzistiramo, na sve mislim. To bi značilo da zbog superiornosti informacionih sistema danas informacija vrlo brzo pojačana, transformisana, potpomognuta, kontaminirana ili, da kažem, dobro sročena i dobro prezentirana informacija vrlo brzo dolazi do većine od 7-8 milijardi mozgova na planeti. Hoćeš da kažeš da je zapravo propaganda osnov današnjeg načina mišljenja? Lažne informacije koje istovremeno u deliću sekunde budu prenešene takođe u milijarde mozgova. Kasnije, i kada dođe demanti te informacije, ona je napravila svoje štetno dejstvo nepovratno. Ljudi su istog momenta, kada su čuli da će neki asteroid da udari u zemlju, istog momenta počeli da troše novac ili da kupuju nešto što im nude kao rešenje. Posle toga više nema popravke. To je šteta napravljena. Kako sam ja, šta je moj način reagovanja u takvim situacijama? Neminovno je posjedovanje određenih znanja i informacija. Kao dete sačuvat će vas Bog ili će vas sačuvati roditelji ili učitelji ili sredina. Koliko će vas sačuvati, to je pitanje. Vrlo dobro znamo i ti i ja da mnogi, lekari koji znaju možda i više od tebe, recimo puše. Što znači nije znanje preduslov neophodan i garant da ćeš ti imati ispravan kriterijum. Oni to dobro znaju i znaju šta su opasnosti, međutim oni ipak to rade. Što znači nije stvar znanje, tu postoji nešto drugo. Šta bi ti mogao da kažeš da tu postoji da bi mogao da razlikuješ? Ovo je dobro, ovo ne. Šta to ima u čoveku? Čovjek se ne može osloniti na da kažem, suštinski na tuđe iskustva. Mora imati svoj put, mora imati kontinuitet u tom putu, mora imati kriterijume tokom razvoja. Ukoliko nemamo svoj put, onda je ogromna šansa da ćemo zalutati i prihvatiti hiljade različitih saveta koji se danas nude kao spasenje za dušu, za telo i tako od stručnjaka i od nestručnjaka, od da se izrazim ne obrazovanog, nego školovanog, nemoralnog stručnjaka. Znači ima i takvih, naravno. Tako je. Etička dimenzija nije bez razloga opstala i ostala kao jedna od suštinskih determinanti kvaliteta ljudske ličnosti. Etička dimenzija, za mene je tako bilo, je vrlo važan kriterij. Ko je najbitniji postulat te etičke dimenzije kod čoveka po tvom mišljenju? Suština svakog moralnog čoveka treba da bude takvo delovanje u okolini koje će imati za cilj opšte dobro. Dobro i za pojedinca sa kojim smo u interakciji, odnosno sa kojim stupamo u komunikaciju. Čak i u situaciji onda kada to vaše činjenje vama ne donosi
konkretno nešto dobro ili nešto što je pogotovo što je korisno. U tom smislu mislim etička dimenzija kod ljudi koji znaju i to znanje zloupotrebljavaju na ljudima koji ne znaju. Takvih ima mnogo. Kada ćute naučnici u situaciji velikih poremećaja, socioloških, fizičkih, poremećaja prostora, kontaminacije svih vrsta, kada ćute, oni su nemoralni. Na neki način i saučesnici. Tako je, oni su školovani da budu neko ko širi znanje koje kao privilegovana kategorija su mogli da dobiju tokom edukacije. Plaćeni su, školovani su, znači, kao budući spasitelji društva, kao inženjeri, kao lekari, koji spasavaju život, koji rešavaju ekonomske različite probleme. Oni moraju to znanje staviti na raspolaganje ljudima. Pritom, I moraju reagovati. Rekao sam, kada ćute, oni su nemoralni. Ima li više šta da se kaže o to? Pada mi na pamet naša Akademija nauka i naši akademici koji su, po onome što si ti rekao, zapravo nemoralni, jer to pokazuje priča svakodnevna. Mi smo napravili na Teatru Nove epohe upravo kompoziciju Akademici, koju je naša publika imala priliku da vidi, i gde smo mi u tekstu zapravo izneli taj kritički stav. Koliko je važno tu dimenziju i u umetnosti plasirati razvoj kritičke svesti ili da kažemo kulturnu dekontaminaciju tog šunda informativnog šunda? Umetnost je uvek imala fleksibilne načine u prezentaciji realnosti, čak i u vreme prohibicije, zabrane svakog kritičkog mišljenja, što je nešto mi se čini poznato, karakteristično od vremena Šekspira do danas, samo se pomalo menjalo. Tako da to svako umetničko zrnce u informacionom prostoru znači oduzimanje jednog dela informacionog prostora kvazi umetnosti, odnosno destruktivnoj umetnosti. I svaka takav pokušaj je jedan, makar mali korak koji daje doprinos ozdravljenju tog ambijenta. Znači, informacioni prostor je, u njemu se mešaju egzistencijalne informacije u smislu opstanka populacije i u smislu njenog podizanja na jedan viši duhovni nivo, što je krajnji cilj, da kažem, ljudske vrste. Svakako nije degradacija, jer se degradaciji čovek suprotstavlja u biću. Ona se manifestuje kao bol, bilo da je informativnog karaktera, bilo da je fizičkog karaktera, u smislu degradacija, dejstvo i ispustanje na neki prethodni niži nivo. Svaki osvojeni prostor se brani žestoko. To je u prirodi čoveka i on reaguje. Sada kada dođe vreme, kada počinje supresija, odnosno oduzimanje tih prava, onda ljudi su nekada izbunjeni, prosto i ne reaguju brzo. U svakom slučaju u jednom momentu reaguju zašto se radi o ugrožavanju njihove egzistencije i njihove duhovnosti, njihove suštine. Da, u ovom što mi radimo, za mene pre svega ima dosta igre, a to je lepo pevanje i lepo muziciranje. To je neko dejstvo koje je pozitivno dejstvo na nas same koji učestvujemo u tome, znači to je sigurno, da ne kažem terapeutsko dejstvo u ovom ambijentu, ali je to i pokušaj da to prenesemo i na druge ljude. Koliko će oni od toga uzeti, to je na njima, a drugi deo je prenošenje informacije, ne samo, da kažem, u smislu interpretacije, nego u smislu sadržaja kritičke forme, kao što jeste ova priča o akademicima, odnosno ova pesma. To je jedan fin način, kakav i Šekspir nalazi i veliki umetnici ranije, da kroz alegoriju i kroz određene forme iznese vrlo kritične stavove prema nekima koji na to reaguju vrlo burno ili sankcionišu takve pojave. Znači, umetnost je izvanredan način da se kritikuje, recimo, neki diktatorski režim ili neko stanje trenutno pada kulturnog ili pada uopšte umetničkog u društvu. Da. Definitivno, nepostojanje kritičke dimenzije umetničkog dela u bilo kom trenutku eliminiše svaku njegovu suštinsku vrednost. Ukoliko izuzmemo one vrednosti koje predstavljaju prepuštanje
umetnosti i neko uživanje relaksirano, vezano, da kažem, za neko unutrašnje zadovoljstvo ili neko unutrašnje stanje gde se isključuje etička dimenzija, gde se isključuje onaj pravi, potpuni pristup i reakcija na umetnost. Znači, ta suštinska dimenzija umetnosti je poruka. Ukoliko ste zadovoljni realnošću, ukoliko nemate ništa da popravite, ćutite. Nemojte tako, to nije lako. Nađe se neki koji pošteno je znanje stekao i akademik je bio čovek, al to zaboravio je. Takvih je malo. Baš vam je stalo da tako redak izuzetak pravilom nazovete bez pravog znanja. Većinu čeka titula akademika. Sada ćemo čuti Draška kao pevača sa jednog nastupa. Pevaće čuvenu kompoziciju So in Love iz muzikla Kiss Me Kate američkog kompozitora Cole Portera. U čemu je razlika između opere i recimo muzikla? Razlika je u reakciji na muzičko delo. Najdraža su mi ona dela koje prave najdublju impresiju. Emotivno je? Ipak tu, svakako ipak tu spadaju operska dela, nesumnjivo. Bilo kakva interpretacija umetnosti je intimne prirode, može se reći. I jednostavno možda nije poučno, možda nije, sigurno često nije ni prijatno pričati o samom dejstvu i doživlju. Zato što su u pitanju emocije koje proizvode asocijacije na događaje iz vašeg života, iz naše bliske realnosti, prijatne i neprijatne. I onda u toj dubljoj analizi došli biste do nekog nivoa za koji ne biste baš želeli da svi znaju. Znači u prevodu, mi dok sad budemo slušali tu tvoju ariju, mi nećemo znati na šta si ti mislio, kako si se osjećao i tako dalje, ali će se svako subjektivno od slušalaca osjetiti kako muzika bude delovala na njega. Upravo ja sam pokušao da dam jedan odgovor na tu kompoziciju, jer ona kada krene proces interpretacije, odnosno kada ja krenem sa njenim pevanjem, prosto rečeno, ona uzima ulogu nekog ko kontroliše i upravlja stvar. Znači obuzimate? Sigurno, ona prosto preuzima kontrolu i u tom smislu, ukoliko se više ljudi pronađe i doživi nešto slično, odnosno doživi, da kažem, dublje tu interpretaciju, onda je to, može se reći, uspelija interpretacija. I nikada nećemo biti zadovoljni našom interpretacijom kada kasnije kritički gledamo, ali u tom momentu nismo mogli više. Hvala Draško. Evo, otprilike to je bilo kratko predstavljanje Draška Furundžića, a vi ćete Draška čuti uskoro u jednom drugom izdanju.
Poštovani gledalci, evo nas u trećem segmentu emisije, specijalne emisije i sa nama je treći gost. Doduše, preko interneta ga zovemo, pošto on živi u Vršcu. To je gitarista Milan Lepedat. Njega publika takođe poznaje iz našeg teatra Nove epohe, jer se predstavio u prvom premijernom festivalu. Ja sam ga pozvao zato što je to jedan od ljudi koji su, kako ja volim da kažem, spiritualno misleći, koji ima razvijenu kritičku svest i koji se interesuje za oblasti o kojima mi govorimo na univerzitetu, što je naravno pohvalno. Dakle, nije samo muzičar, odnosno umetnik. On je bio zainteresovan za teme o kojima mi pričamo, hteo da me upozna, da mi pričamo o tim temama. Usput, ja sam ga pitao čime se bavi. On je pomenuo, pa sviram nešto malo muziku, ovo ono. Rekao, pa šta? Pošto eto, i ja se bavim između ostalog muzikom. On je rekao, sviram gitaru. I moja radoznalost je bila takva da sam poželeo da mi pošalje neki snimak, da čisto čujem kakva vrsta muzike je to, šta je to, šta on to svira. I kada mi je poslao, kada sam ja to preslušao, ja sam bio fasciniran. Ja sam pomislio, ovaj čovjek je ili lud, ili preskroman, ili nije svestan uopšte, šta je? Ovo je vrhunski gitarista. I tako je počela naša saradnja. Dakle, da sada damo reč Milanu. Milane, da li se čujemo? Da, čujemo se savršeno, vidimo se. Pozdrav tebi, Gorane, pozdrav svim tvojim gledalcima, našim gledalcima. Bilo kako sam ja došao do Slobodnog univerziteta. Znači, ja sam nekako na YouTube-u sam ja u stvari pratio Velimira Abramovića. Jer sam slušao neke tako intervjue i onda mi je bilo fascinantno koliko taj čovjek ima tog opšteg znanja, ili kako god da to nazovemo. I onda sam pratio sve aktivnosti vezane za njega, pa je on najavio formiranje Slobodnog univerziteta i tome slično. Onda kroz Slobodni univerzitet sam ja u stvari došao do tebe. Čuo sam to što ti pričaš. Kad sam tebe čuo, onda su kockice počele jako da se slažu, jer sam ja jako dobro rezonovao sa mnogim stvarima koje si ti pričao. Mnoge stvari nisam razumio, pogotovo kad krene priča o kvantnoj fizici, ovamo, onamo, to su za mene apstrakcije, jer ja sam više umetnik, a manje sam tako fizičar, matematičar, to su mi slabosti bile. Tako da na tome, na čemu što si ti pričao, ja sam neke fragmente našao i video sam da ja tebe moram da upoznam. Znači, to je toliko bila jaka želja da se mi upoznamo i sve dalje je išlo, eto tako, nekim svojim tokom. Znači, postojala je namera i namera se realizovala. Kako sam ja uspeo da spojim ta dva dela u meni? Pa ajde, recimo da krenemo od muzike. Pošto mislim da muzika ima jako važnu ulogu u čitavoj priči. Znači, ja sam počeo da sviram gitaru tako što je moja mama u jednom periodu kad sam ja nešto ležao u krevetu, da li to bila neka gripa ili nešto tako, jedna od dosadnih bolesti koje čovjeka vežu za krevet i onda imaš malu temperaturu pa ti je dosadno. I ona je otišla kod njene najbolje drugarice s kojom inače radi i donela gitaru. Znači, ja nikad nisam izrazio želju da ja sviram gitaru. To se jednostavno desilo, eto tako. I ja sam uzeo tu gitaru i gledam, ja sam tu gitaru, nemam ja nikako spoznam što sa tim da radim, ali to je tako krenulo da bi ja posle mjesec dana nazvao Čaleta koji je inače radio u Nemačkoj, imao je tako sredstava da može to da mi priušti i rekao sam, slušaj, ja sam gitarista, pošalji mi električnu gitaru i pojačalo. Tako je krenula priča koja se razvijala, znači ja sam se totalno zablesio u tu gitaru, ja sam znao i po 7-8 sati svaki dan da vežbam. I onda se mama zabrinula, dobila je neki efekat koji nije htjela, u stvari ona je govorila ostavi tu gitaru, uzmi ti uči školu, jer škola je to što će tebi biti egzistencija, a ne ta gitara. Ja sam je poslušao kao svako dobro dete i ja sam završio tu školu, završio sam i fakultet, diplomirao sam na Tehnološkom univerzitetu u Tuzli, tamo sam živeo. I dešava se posle da ja u stvari ne mogu da dobijem posao.
Znači, mene je sve vuklo na muziku. Ja sam od muzike i živeo. Počeo sam da radim u nekoj firmi, fabrika lekova u Vršcu, Hemofarm takozvani. Međutim, nikako ja nisam dobio moj posao. Ja sam radio nekim poslovima bez veze. Znači, ne u struci, što bi se reklo. Tako da sam ja odustao od te priče da ja sad tu jurim nekoga i krenuo sam da živim od muzike. Tako da ja sam profesionalni muzičar koji živi od toga što radi. E sad, ti si imao jednu skorašnju emisiju sa Aleksandrom gde je ona pričala da kreativnost teško dolazi kad je čovjek u sistemu. Pošto sam ja bio gitarista, znači ja nisam bio toliko u sistemu. Ja sam imao svirku, imam danas, pa 3 dana nemam, pa onda sa bendom smo imali malo više, ali u principu imao sam dosta slobodnog vremena. I onda čovjek dođe na ta pitanja, ko si, šta si, odakle si, ona klasika, kuda putuješ, ko vadi s komine i tako ta varijanta. I to je meni dalo vremena da ja polako ulazim u taj svet. Znači, čitao sam dosta tih psihoanalitičkih knjiga, pa tih takozvanih spiritualnih, pa svašta nešto. Međutim, to je imalo neki svoj tok. Znači, ja sam tu pročitao neke istine kojih ja tad nisam bio svestan. Trebalo je vreme da te istine počnu u meni da proizvode vibraciju neku, da ja njih doživim kao wow. Kad se desi ta vibracija koja prati tu istinu, mislim, kad se desi vibracija, onda si dobio informaciju da ta istina stvarno znači nešto. Bar za mene znači, za moju realnost. Kad god sam ja pomislio, pazi, ali to je zanimljivo, kad god sam ja pomislio na neke stvari, ti si izlazio sa nekim videom gde sam ja dobio tu informaciju koja je meni tad trebala. Evo, recimo, samo da ti ispričam današnji doživljaj što mi je sjajan bio. Znači, ide svaki dan na Vršački breg gore. To je u stvari planina. Po nadmorskoj visini nije brdo, nego je baš planina. I to je šetnja koja kroz šumu, recimo, traje ukupno možda sat vremena. Eto, dok ja dođem iz grada do tamo, pa odem da idem i vratim se. Znači, ja sam u šumi sat vremena. I sad ja pokušavam da se skoncentrišem na sadašnjost, pošto to je jedino što imamo. I ja tako fino hodam i sad ja gledam to i pokušavam ja da se divim kao kako je sad to naša svest nama kreirala tu stvarnost. Pa mi gledamo ove stene, šuma, onako lišće žuto pada. Međutim, sve to u nekom smislu, ja sebi pravim film, ali ništa se ne dešava. Moja vibracija je tamo gdje je i bila. Međutim, ja idem dole prema gradu i u jednom trenutku ja čujem neki šum, nešto. I ja gledam šta je ovo i dižem glavu. A jedno 100 listova u tom trenutku, ili 1000, ja ne znam koliko ih je bilo, pada sa drveta. Znači, to je u tom trenutku kad sam ja tu prolazio, to se tu desilo. Do kraja moje šetnje to se više nije dešavalo. Ništa se spektakularno nije dešavalo. Ali u tom trenutku se desilo to. Da sam ja skonto, gledaj ti čoveče, ovo ko da imaju svest, sad je vreme da mi, ne znam, nije sad sprema se hibernacija, sad ću mi da opadnemo. Znači, to nije jedan po jedan list koji opada, ne, to je brdo. Znači, ja sam to tako doživeo kao njihovu svest i u tom trenutku ja sam imao wow, ono dečje oduševljenje i ta vibracija se u meni javila. Znači, to je nešto što ja smatram kao tim sinhronicitetom. To je nešto što se otvori u trenutku. I taj moment je jako dobar, ali o njemu možemo da pričamo u emisiji da sad ne širimo. Znači, složio bi se da, ako sam te ja dobro razumeo, da ti je taj trenutak pokazao da je sve usmereno na posmatrača koji je u ovom trenutku bio si ti. Znači, zbog tebe je to urađeno, jer da nije, palo bi na nekom drugom mestu ili na neko drugo vreme, prosto ti ne bi bio svedok toga. Jeste, ali još jedan zanimljiv moment je tu bio. Ja sam bio na dovoljnoj vibraciji da ja to mogu da uhvatim. Jer u nekom drugom momentu, u nekoj drugoj vibraciji, tu se ne bi desilo. Ja bi prošao, to lišće bi palo, možda i ne bi palo, ali ja ne bi bio svestan. A sinhroniciteti
po sinhroniciteti zapravo i se javljaju onima koji su u stanju da ih čitaju. Jeste. Hvala Milane, pre nego što se odjavimo, naravno čućemo po tvom izboru neku kompoziciju koju ti izvodiš, ali bih još za kraj hteo da te pitam kao zaključak, šta bi bio tvoj moto ili bolje da kažem tvoj uvid koji si stekao, a za koji smatraš da je tvojim iskustvom potvrđeno kao najdublja istina? Evo ovako, za ovu priliku sam poželeo da čuješ nešto, to je znači materijal koji je već spremljen, gde je samo jedna gitara je čitava priča. Znači ovde je bio trio, 2 gitare i kontrabas, ovde je sad samo jedna gitara, instrumentalna je muzika naravno. I pesma se zove Snežana i to bi volio da pustiš. A što se tiče mog mota, znači ja su u stvari dvomi, ima ih više. Prvi bi bio, nek ti bude poveri tvoje možda. Drugi bi bio svest kreira stvarnost. Treći bi bio kakve su nam misli, takav nam je život. A spoznaja koju sam isto tako osjetio i možda nek to bude ono na kraju, nemojte da tražite bogatstvo u spoljnom svetu, ono je u nama. Nemojte da tražite bogatstvo u spoljnom svetu, ono je u nama. Jeste. Nećete vi da budete i u budućnosti sretni kad dobijete to što ste hteli, što mislite da je uzrok vaše sreće. Znaš, ona klasika, bit ću sretan kad kupim kuću na moru, ne znam ni ja, pa ne kad kupim ovo, kad bude imao $1.000.000 i čuda sve. To sam ne rekao, ovdje je bio neki lik iz Sarajeva, pa je kao neku meditaciju držao i sad on treba za Australiju da ide, znaš, i vamo i tamo. I onda sad neki kao wow, Australija, znaš, ja sam bio tamo, takav je bio splet okolnosti, pa sam bio i ja sam to tad skonto, ti svoju glavu nosiš sa sobom. Ti gde god da odeš, ti možeš da budeš ono, znaš, imaš mnogo nadražaja vizualnih, gle ovo, ali sad to brzo prođe i ti se ponovo vraćaš u svoju priču. Ono kakvo stanje nosiš u sebi, možeš ti da ideš na Mars i gde god hoćeš. To je bitno da to stanje. Ako ti imaš svoje zadovoljstvo na vrhu planine, jedna mala kućica i to, znaš, sve je u nama. Sve je u nama. Mi uporno lutamo, tražimo tu projekciju negde vani. Tako je, čitav svet koji stvaramo je u nama i zato nam izgleda da vidimo objektivno svet s polja. A zapravo je to samo manifestacija ili ti izgled, da ne kažem refleksija, onoga što nosimo. A mediji su svuda u svetu odradili to što su odradili i sad ti na ulici samo čuješ ljudi pričaju da je korona. I sad ta korona postoji jer svest je kreirala stvarnost. Nek ti bude po tom uverenju. U mojoj stvarnosti je nema, ali u stvarnosti većina ljudi ona postoji. Pa sam hteo da kažem da isto tako da je to u stvari po meni ideja koju bi morali da uvedemo u Slobodni univerzitet, da mi širimo svest. Da mi širimo svetlo, da mi kažemo svet koji čeka da se rodi je upravo počeo da se rađa. Ono što Scott Peck napisao, svet koji čeka da se rodi, znaš? Da idemo u tu priču, jer svi mrače, čoveče. Daj malo svetla, daj da krene to, jer ako je mogla da se korona ni iz čega napravi, da svet potone još dublje u jamu, pa daj da ga iščupamo, jer će biti svima nama lepše ako mi kreiramo taj svet, jer mi to možemo da uradimo. Jeste, Milane, postoji samo jedan mali problem, što ljudi generalno ne veruju da mi kreiramo iznutra, sopstvenom svešću, realnost koja je izvan nas, nego misle da realnost postoji sama po sebi već, a ti si tu jedan mali činjenac koji ne pita se ništa. Zato ćemo mi da pravimo tu emisiju, bar jednu, pa da probamo da dopremo do njih. Jer oni to, upravo to što si rekao, mislim, oni to moraju da otkriju, oni to moraju da dožive kao svoju istinu i onda će oni da je žive, čoveče. Jer ti kad pomisliš da je bolest i patnja, da su to samo produkti naših mentalnih obrazaca. Dobro, hvala Milane. Ja ću sada ispuniti tvoju želju i pustiti gledalcima kompoziciju Snežana, ali prethodno bih hteo da pustim prvu kompoziciju u kojoj sam te ja video.
također sa vašim trijom i neka bude iznenađenja koja će kompozicija biti. Da. A te pozdravljam i čekam te u studiju u našem u Beogradu. Naravno, važi. Radujem se to napred. Pozdrav svim gledalcima, pozdrav tebi. Svako dobro. Ćao, čao.
Astarta. Manfrede, sutra kraj je tvojoj patnji. Tesla? Kažu, oni koji se razumeju u fiziku, da je njegova priča o etru vrlo ozbiljna stvar. Ima tu nešta. A ja treba tu priču da sabotiram. Moždani etar, duvati vetar, pomoći ti neće ni Sveti Petar. Za poreznika nećeš ni znati, sveštenik bude i pare mlati. Poreznika nećeš ni znati, sveštenik bude Nađe se neki koji pošteno je znanje stekao i akademik je bio čovek, al to zaboravio je. Takvih je malo. Baš vam je stalo da tako redak izuzetak pravilom nazovete bez pravog znanja. Većinu čeka titula akademika. Nikola... Odjednom izvrne se svet i vreme poteče. Misao povede u krug, unapred znam. Skakuće vrabac na proplanku, telom neomeđen. Skakuće? Nekak.
milijardi